pokazati na što jednostavnijem primjeru pretvaranje energije u mehaničke radove. Ovdje imamo jedan kvadar drveni i ako ga pomerimo ima trenje i otpor vazduha. Znači otpor vazduha daje ova površina koja je najveća. Znači imamo to i čim prestanemo delovanje sile, on se istovremeno zaustavlja. To je to. Znači otpor vazduha i trenutno praktično zaustavljanje. Sad imamo drugu stvar. Sa ne većom energijom pokrenemo uređaj sa elastičnom strukturom i šta se događa? Događa se reciklaža mehaničke energije. Znači imamo elastični nosač i elastično klatno i imamo otpor vazduha. Otpor vazduha koji se javljao i ovde, međutim ovde ništa ne dodajemo. Imamo 1000 ciklusa dok se stvar ne zaustavi. Znači 1000 ciklusa i ne moramo ništa dodavati, to radi stalno zahvaljujući gravitaciji. Ili se dodaje vrlo malo energije. Dok ovde moramo imati konstantan ulog energije, istovremeno, odnosno u trenutku se odmah stvar zaustavi, dok ovde ćemo to malo sačekati i još više sačekati, nakon sat vremena se ovo sve ne zaustavi, pa onda tek malo dodamo energiju, jer će ako malo se smanji energija, onda se tu malo pridoda, znači nije potrebno puno. Znači imamo jednu reciklažu mehaničke energije koja bi bila upotrebljiva i za neke druge stvari, ali ja težim što veće jednostavnosti, da nema posrednika, da nema puno mehanizama, lančanika, lanaca, zapornih mehanizama i tako dalje, gde se rasipa energija, znači da nema nikakvog posrednika. Sve direktno posmetrano, nema ništa više. Imamo samo jedan kvadar i pomeramo stavove. Imamo samo jednu elastičnu strukturu i ništa više. Nema nikakvih posrednika između, nećemo staviti ni lance, ni lančanike i druge stvari, jer tu imamo veliko rasipanje energije i onda ne znamo gde smo možda pogrešili ili nismo pogrešili. Recimo ovde imamo u ovom udžbeniku mehanizmi, univerzitetski udžbenik, i tu upravo se radi o to majstori zovu Freilauf. Znači, tu ima dosta neiskorištene energije, naročito kad je uređaj pod opterećenjem. Znači, imamo jako veliku neiskorištenu energiju i je mala verovatnoća da će se baš taj mehanizam idealno zakačiti na kraju. Nego obično ne dođe do kraja, proizvede trenje i onda se vraća, a ne ozubi se potpuno. Znači, to je jedan problem. Ovde nema nikakvog posrednika. Sve je direktno. Nema nikakvog ovde mehanizma. Ovo radi kako radi. Nemamo nikakvog dodatka i onda možemo na najjednostavniji način sagledati da li se vrši reciklaža mehaničke energije ili ne. Ja bi to voleo da mi neko objasni, ako nisam u pravu.